Ja sam podelio moj sladoled, to je neka moja podela na moderne i stare sladolede. Ja svoje krem sladolede radim isključivo u starinskoj mašini, vertikalnoj, takozvanoj glavatoj, gde, ako ćemo iskreno, ja gubim pare, jer u toj mašini sladoledna masa prihvata manje vazduha, ali baš zbog toga taj sladoled je teži, punijeg ukusa. Kod sladoleda mislim da je jako važno. Kada napravite jedan proizvod, morate se apsolutno laboratorijski pridržavati tog recepta u gram. Stvar je samo da u moju strukturu, kada unosim uljeza, a uljez je bilo šta od toga, lešnik ili nije važno šta je tako, moram znati njegove parametre, koliko ima masnoće, suve materije, šećera, da bi rebalansirao tu strukturu i ja uvek kažem, od svega može sladoled se napraviti. Beograd ima sad sve više turista i mogu vam reći da apsolutno savršeno reaguju na te za njih neke čudne ukuse. Oduševi njih i kruška, i malina, svakako. Ali kad mu ponudi trnjinu, drenjinu, mušmulu, prvo treba čitava večnost da im objasnite šta je to. Ja otprilike držim u kompjuteru Google slike da probam da im približim. Suština zanata jeste da iz relativno male količine izvučete maksimum aroma. To je to.